Dobro jutro, poštovani gledalci. Pratite prvi jutarnji program u Srbiji. Zapravo, mi smo počeli prvi, a sada... Počinjemo prvi, završavamo poslednji. Poslednji, pa dobro, to je zaista... Živite sa nama. Živite sa nama. Nadamo se da vam je toplo u vašim domovima, da ste se razbudili i da se spremate za neki put subote. Neki kratak put po Srbiji, zaista je Srbija bogata, bogata zemlja kada su u pitanju neke destinacije i treba tome posvetiti pažnju. Treba dobiti savjet od stručnjaka. Tako je, prve ruke. Zato je sa nama Dušan Borovčanin. Dušane, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došao. Bolje vas našao, hvala. Sa kog si puta došao? Sedmice, da. Pa ja sam došao, evo ovde, iz centar grada, sada... Ali, evo, bliže nam se ovi uskršnji praznici, nije loše vreme. Tako, sad će već da krene. Sada nam dolaze i odlazimo. Dolaze nam ovi naši gastarbajteri, ovi što su krenuli trbuhom za kruhom, ali nam dolaze i strani, bugarski, pa rumunski, pa dolaze nam Kinezi, dolaze nam s dalekog istoka, dolaze nam iz Turske, sve više čujem. Da dolaze, eto, malo da nam uzvrate posetu, kao što mi idemo kod njih. Neće nam nikad nadoknaditi tih 500 godina. Koga očekujemo, misle, evo, pomenuli ste vaskršnje praznike, ko nam dolaze? Pa evo, kako da vam kažem... Šta mi to nudimo? Ovo što ste vi sad konstatovali, to, ne znam da nas pomožete nekim podacima, ali sve ste u pravu. Čistom logikom, ja sam to malo pre sa matematičarima završio. Da. Dakle, jeste, svake godine već, evo, možemo da kažemo, skoro 10 godina mi imamo povećan broj posetilaca konstantno i to nisu mali neki skokovi, rastu i to je kontinuirani neki rast od 10%. Ono što bi bilo interesantno, ajde sad ovako za gledalce, jeste stvarno gosti iz Narodne Republike Kine, uključujući Kongo i Makao, Hong Kong. Oni su, dakle, sada druga strana zemlja koja dolazi pod nas po broju dolazaka. To je, recimo, interesantno s obzirom da su do sada... Čekali smo ih dugo, ali evo sad kad nagrnu... Pa to je bilo dosta, recimo, priče oko toga, zato što oni jesu jedno od najvećih tržišta na svetu. Mi kad bi jedno selo samo njihovo doveli, mi bi završili posao za godinu dana. Pitanje je da li bi imali kapacitete za njih. Pa dobro, oni jesu. Imamo, s obzirom na to kako ljudi dolaze u Beograd, isto, kruhom. Preko 100.000 posetila Ceveri. Znači, samo Bosna i Hercegovina i Narodna Republika Kina prošle godine da su imali taj broj, preko 100.000 posetilaca. Ja mislim, ako pogledate Bosna i Hercegovina, koja nam je to komšijska zemlja, i Narodna Republika Kina, koja je toliko daleko, to je stvarno veliki uspjeh. Jer su se onda promenile cene u odnosu na prošlu godinu. To je nekako logično, s obzirom na to da ima više posetilaca. Ja ne znam šta bi vam rekao ovako. Logika bi bila da jesu, znači da su cene porasle zato što tražnja je porasla. U isto vreme je rasla i ponuda, otvarao se veliki broj hotela. Nisam siguran da su svi onako odreagovali na to baš kako treba. Dosta njih je reagovalo nekim spuštanjem cena, možda iz straha, iz želje da se privuku turisti. To je nešto što možda nije dobro za destinaciju, ali... Da li smemo da radimo to, tipa da spuštamo cene s obzirom da imamo veći priliv turista, možda ne bi trebali sami sebi da uskačemo u usta, nego da umjesto da spuštamo da dižemo. Pa jeste, Slavi. Ali to možda neka konkurencija između nas. Pa to je problem. Znači, mi smo radili neke istraživanja na univerzitetu i videli smo da, znači, naši hotelijeri, recimo, više gledaju u tuđe dvorište ono šta konkurencija radi, nego da se bave, recimo, proučavanjem tražnje, to koliki će broj dolazaka biti. Kako da kažem, to je svakako se bavi ovim poslom, radi to iz nekog, između ostalog, ekonomskog interesa. Njima bi trebalo da bude interes veća cena, ali dobro, svako pribegava nekoj tehnici, tako da ne bi ja sad ovdje optuživao, ali mislim za destinaciju je dobro da budu uvek veće cene. Da li Srbi češće putuju nego pre po svojoj zemlji? Kako kažu, obiđi svoju zemlju pa tek onda ostale. Tako je. Pa dobro, mi imamo dobru situaciju sada posljednjih 5 godina, jeste da domaći posetioci imaju opet veliki rast kada je u pitanju poseta našoj zemlji. To je ono što sve nas i koji se bavimo turizmom i koji se ne bavimo, mislim, treba da raduje. Veliki broj naših ljudi odlazi, ja nemam ništa protiv toga, zaista ne bi trebalo to ni sprečavati. Imate najveće prirodno razvijene zemlje koje isto imaju, recimo... Bogato svoje... Pa da, imaju devizni deficit, znači kada su u pitanju prihodi i odlivi deviza po pitanju stranih kretanja. Tako da, eto, kako da kažem... Dobro je da se taj broj raste. Kod nas domaći posetioci češće biraju banje, planinska mesta u odnosu, recimo, na strane. Pa, usled nedostatka mora. Moramo da idemo na planinu. Ili nedostatka zdravlja. Do čega je? Šta mislite?
Pa dobro, jedno i drugo. Ne mora biti i nedostatak zdravlja, možda samo poboljšanje, recimo, opšteg psihofizičkog stanja. Mislim da je to odličan razlog. Kako to Dušan drugačije gleda? Odmah druga percepcija. Nije o čemu baba u uštipcima? Mi stalno pričamo o tom zdravlju, nikad bolesniji. U svemu smo vodeći, i u kardiovaskularnim bolestima, u obolenjima kancera i tako dalje, i gojaznosti. I stalno pričamo o zdravlju, a nikako da ozdravimo. Nikako, valjda je to do discipline naroda. Kada nam dolaze strani turisti, gdje najčešće dolaze? Jasno nam je da je to Beograd. Jeste. Jer mi smo ipak, ja ne znam kako se zove taj pojam, vikend turizam, ljudi dođu produženi vikend, 2, 3, 4 dana. U pravu ste to, pa vi odlično to ćete da prećete, da ćete da radite kod nas. Znači, između 2 i 3 dana, to je prosječan period boravka koji stranci provode kod nas. I u pravu ste, Beograd jeste već godinama najrazvijenija turistička destinacija kod nas. Preko 50% svega što se... Svih turista je ostaje... Stranih. Stranih, da. Stranih turista. Ostaju u Beogradu. Da. Šta treba da uradimo sad da ih dovedemo recimo u okolinu Valjeva, da vide recimo, ne znam, seoski turizam, da ih dovedemo na neke destinacije koje nisu toliko blizu, a za njih to nije skupo, a mislim da je egzotično da to vide i kako ih privoleti da ostanu malo duže. Pa to je ideja. Znači, ja bih rekao ovako, mislim da oni kada dođu, oni i obiđu i neke druge destinacije, ali se uglavnom ne zadržavaju toliko dugo. Beograd ima smisla, naravno, da bude i najrazvijeniji. On je i, kako da kažem, i saobraćajni, i nekako i ekonomski, i ako treba, eto, i politički centar ovdje u regionu. Tako da ne možemo sada nešto da kažemo protiv toga što stranci dolaze u Beograd, ali treba učiniti neke napore da se malo produži, kako kažem, period boravka i na nekim drugim destinacijama. Ono što danas profitira od toga što je najveći broj posjeta u Beogradu jesu mjesta blizu Beograda, na nekih sat i po vremena, ali to su uglavnom, kako kažem, neke vikend varijante, odnosno neke ture od po dan, dva. Šta je u pitanju? Da li su to etno sela, da li možda neke crkve? Kada govorimo o toj destinaciji sat vremena od Beograda. Pa, recimo, to je Šumadija, Novi Sad također, opet kao urbana sredina, ali Šumadija, Oraša, Coplena, Caranđelovac i tako dalje. Zatim ovamo, na istočnu Srbiju dosta ima izleta ka Đerdapskoj klisuri, sad je obnovljena i Golubačka tvrđava, tamo ima zaista šta da se vidi. To su neki, da kažem, popularni izleti koje stranci koriste kada dolaze. Šta oni uopšte očekuju od nas? Šta očekuju da vide? Mi nismo baš bili u najboljem svetlu predstavljeni poslednjih 20-30 godina. Pa nismo, da. Bili smo nekada možda turistička sila kad smo imali Hrvatsku, imali Primorje, Crna Gora. E sad smo se malo sveli na ove malo uže granice. Mi treba da ponudimo nešto što imamo i svi koji dođu, oni se oduševe prirodom, planinama, čistim vodama i tako dalje, ali to ljudi nije baš da znaju pretjerano. To je istina. Znači, i ranije kad je bila ta bivša zemlja i drugačije se izvala, onda je posledio taj jedan, tako da kažem, period gdje smo bili predstavljeni u medijima dosta loše i sada mi moramo mnogo da radimo da tu sliku promenimo. Ono što je dobro jeste što onog trenutka kada stranci dođu, ta slika nestaje. Znači, bilo bi loše da je obrnuto. Oni, ne samo da ta slika nestaje, nego oni se zaista oduševljeni. Ovo što vi kažete, oduševljeni su ljudima. Vi znate kakvi su naši ljudi, oni će čoveka i ako prvi put vidu na ulici da ga pozovu u kuću, da apsolutno sve učini da ga provedu po gradu. To je ono što, na što oni nisu navikli, posebno u prirodno razvijenim zapadnim, recimo, zemljama. Zato me i čudi da ne ostanu duže. Mi znamo da volimo da svratimo čoveka u svoju kuću. Disciplinovani su, moraju da se vrate na posao. Nisu oni kao mi. Nikako da ih pokvarimo. Da produže putovanje zarad zadovoljstva. Mi se brzo pokvarimo. Njih nikako da pokvarimo. Oni dolaze često ovdje i zbog posla. Tako da i onda oni nemaju neka posebno velika očekivanja. Oni dolaze ovdje radi posla na dan, dva. I onda kada prosto iskoriste neko dodatno vreme da obiđu nešto sa strane, da upoznaju možda malo naše ljude i našu kulturu, onda se oduševe. I to je dobar razlog možda da i naredni put dođu zarad nekih drugih razloga. E sad malo da pozovimo ljude, evo, zima se završila, došlo je proleće. Na planinama imamo program.
Iako nema snega, nema više skijanja. Pa nema snega, nema skijanja, ali kako da kažem, vrlo dobro stoje neke destinacije koje su već tradicionalno popularne. To su Zlatibor, Kopaonik. Oni su, kako da kažem, dve vodeće destinacije, ali ne treba zaboraviti ni Staru planinu. Imaju sada već dovoljno sadržaja da ljudi tamo mogu i u letnjem periodu da provedu niz dana, tako da imaju dovoljno sadržaja aktivnosti koje bi radili na destinaciji. Pre nekih 10 godina možda to nije bilo tako, sada već ima dovoljno. Da. Kada je u pitanju seoski turizam, dosta se ulaže u poslednje vreme u to, zaista. Kako da privučemo naš narod? Na koji način? Da li je do marketinga, do medija? Da li naš narod hoće uopšte da ide na selo? Pošto smo bežali 50-60 godina sa sela, sad treba da ih vratimo. Kako da vratimo? Ja mislim da hoće. Oni što su sa sela, ne. Oni nikako neće da se vratimo. Pokondirene tikve treba da vratimo. Ili da napravimo tu smenu generacija, da ovi što su došli, proveli ovde nekih 50 godina, se vrate lepo na selo, pošto ovi sa sela hoće ovamo. Jednu razmenu da napravimo. Pa da, ja mislim da je ovo dobar način. Znači, ovo što ste i rekli, malo više oglašavanja, malo više priče o tome. Ne prebacujem krivicu na medije i sada kažem, ja treba više da se priča. Ne, prosto svi oni koji su uključeni u turizam, znači lokalne turističke organizacije, oni koji upravljaju objektima za smeštaj i za nekim drugim sadržajima, moraju da ulože napore, moraju zajednički da rade. Znači, moraju da budu svesni da, recimo, kako da kažem, nije dovoljan razlog samo jedno sada, jedan restoran, jedan hotel da bi neko došao u određenu sredinu. Oni treba da rade zajedno. Postoji ta neka ideja da se prave destinacijske menadžment kompanije. Znači, mi imamo podeljene turističke organizacije onako kako su lokalne samouprave. Ali problem je to što kako su lokalne samouprave nisu takve i destinacije. E, koliko bi nas sad koštao jedan izlet koji bi ti nama sada predložio našim gledaocima za Vaskrs? Eto, bit će dosta slobodnih dana. Zavisi koliko dana biste proveli. Hajde da kažemo koliko dobijaju normalni ljudi koji ne rade na televiziji slobodnih dana. Mi ćemo možda imati jedno popodne. Ma, nikdo. Možemo da odemo do Ade Ciganlije. Pa to će biti sigurno ovako, veliki petak, subota, nedelja, ponedeljak, utorak neće ljudi ići na posao, pretpostavljam, onda ide 1. maj. Znači ima jedno 6-7 dana. E, 6-7 dana, gde mogu da iskoriste i kolika im je suma potrebna? Da kažemo jedna četvoročela porodica i jedan par. To će biti. To će biti. Kud kojim ili moji, ne vraćaju se. Pa dobro, sad ovako. Zavisi naravno od toga šta ljudi, koji kvalitet smeštaja preferiraju. Nešto pristupačno, evo, za naš narod. Imate... A da nije Zlatibor i Kopaonik, pošto tamo svi idu. Da, sad razmišljam baš o tome kad ste rekli 7 dana. 7 dana u Srbiji provesti negde je... I je mnogo. Da, može da se biće dosta. Pa nemojte tako. Pa ne, ali zaista... Ali ići u istočnu Srbiju malo više. Evo, da, o tome sam razmišljam. Ona je nekako skrajnuta, ima svega toga. Ne da ima nego fenomenalno, verujem. Đerdap, Kladovo, Negotin, Vina... Šta je fenomenalno? Samo krenite, znači krenite uz Dunav, ovako... Golubac. Tako je, znači i sada krenete recimo, pa onda dođete do Viminacijuma. Znači to je stari... Evo, razgovarat ćemo za koji minut o tome, Viminacijum. Ište biti prostor korač tu, ne? Ne, dobro. Znači Viminacijum, stari rimski grad, odlično sređen lokalitet, fantastičan tamo program. Mislim, evo, tamo možete jedno popodne da provedete. Može i da se prespava. Može i da se prespava. Zaista je onako jedan fantastičan doživljaj. Onda nastavite dalje, dođete do Lepenskog vira. Znači, prvo sedentarno naselje u Evropi, opet... Svima su usta u Srbiji puna Lepenskog vira i vinčanske kulture i svega toga. Niko da video nije. A znate kako je lepo tamo? To nije bilo tako pre, ne znam, 10 godina, nije bilo tako sređeno. Sada je to zaista jedan moderan objekat, unutra klimatizovan, imate programe. I ne mogu da kažem da ljudi ne dolaze. Ako tamo odete, vi ćete stalno videti neke ljude... Potrebno je da idu više, ali hoću da kažem, samo nastavite, dalje idete uz Dunav, tu je Dunav svojim tokom i najširi i najuži u isto vreme, tako da to su prizori fantastični, na jednom potezu čak imate Borovu šumu uz Dunav, to je neverovatno, Golubačka tvrđava, imate gomilu tura brodićem gde se može, njoj sad može prići i pešaka i obnovljene, može se i ući u nju, ali imate odlične ture, recimo i brodom, pa možete da priđete sa strane Dunava. Tako da, eto, kako da kažem, pa možete da nastavite dalje istočnom Srbijom do opet rimskog starog grada, Gamzigrada, kod Zaječara. Mislim, ima zaista tu, eto, kako da kažem, mnogo stvari koje treba vidjeti. Nisam siguran koliko su ljudi
upoznati, upućeni. Ne bi ja shvalio krivicu na te ljude, prosto nije obaveza svakog. Da smo malo škrti na marketingu. Jer čini mi se da to ljudi u svetu znaju, velike kompanije, kad uložiš jedan dolar, ako ti se on vrati pet, ja ne znam razlog zašto ga nisi uložio. Pa jeste, znači, ja složio bi se. Dušan će reći, ja opet neću nikoga da krivim. Ne, eto, recimo ovdje bi se složio sa vama i ne samo, kako da kažem, u oglašavanje i marketing, nego i u pametno oglašavanje. Znači, nije sad svako oglašavanje. Recimo, ako imamo hotel i restoran i stavimo billboard sebi ispred vrata da ga mi gledamo, onda to nije baš dobro. Mi onda mislimo da smo uložili, recimo, i da će svi to vidjeti, ali to stvari mi gledamo. Ideja je da nas vide oni koji treba da dođu kod nas. Dušane, za sam kraj, evo, pričali smo o nekom domaćem. Naravno, moramo se dotaknemo i ovaj međunarodnog turizma. Gdje bi išli vi? Gdje bi ja išao? Evo, to su još neki pregovori, dogovori. A nemoj reći Srbija sad zbog ovoga što smo pričali. Ne, nije. Ja po Srbiji idem uglavnom tokom godine za letnji ovaj godišnji odmor. Njega strujim da iskoristim zaista ako mogu da odem negde na more. Još su pregovori neki u toku. Verovatno Grčka, kao i kod najvećeg broja. Odlično, podržavamo jedni i drugi. I oni dosta dolaze kod nas. Jeste. Hvala ti na razgovoru, Dušane. Hvala vama. I na korisnim informacijama. Hvala puno.